Ako želiš da se dokažeš, kupi Audije. Ne, kupi premium. Kupi premium. Premium telefon, evo ovo je iPhone. Nije. Nije, dobro, ne. Evo, mi glumimo, ovo je iPhone. Zbog maske. iPhone je drugačiji u odnosu na Samsunga, evo sad ja reklamiram Huawei-a, svog Huawei-a i tako dalje. Je drugačiji. Znači, iPhone je na neki način premium. Međutim, ovi su izuzetno blizu. I kupit ćeš, ti ćeš dobiti nešto s tim iPhone-om, zato što je on premium. Ti ćeš dobiti zato što je na kraju krajeva bolji. Jesu li danas BMW, Mercedes i svi ovi ostali stvarno bolji kao što su bili nekada? Ne. Toliko je sitna nekakva razlika. Šta si ti na kraju krajeva dobio? Juriš sa Škodom 200 po autocesti, dizel je, ima snage koliko god hoćeš, možeš raditi što hoćeš. Danas je jako teško biti premium, jako teško. I tim brendovima je teško. I upravo zbog tih brendova mi se sad na neki način rugamo ljudima ovdje na Balkanu koji su odlučili platiti još samo da se vidi da on na Balkanu vozi taj pod navodnicima premium. A zapravo ima probleme, puno više problema nego što netko ko vozi Škodu.